Vučić. Posle sve češćih slučajeva nasilja u porodici i u školi, grupa srednjoškolaca odlučila je da izmeni stereotipnu sliku o balkanskom mačo muškarcu i suprostavi se nasilničkom ponašanju. Nedavno istraživanje pokazalo je da čak 45% anketiranih mladića smatra da postoji situacija kada je opravdano udariti ženu, dok 85% njih veruje da u nekim slučajevima nasiljem mogu da brane čast. Srećom, ne misle svi tako. Grupa srednjoškolaca pokrenula je akciju za sprečavanje nasilja nad ženama. Ne rešava se sve samo tučom, nego pričom nekom na neki drugi lepši način. Sve može da se reši. Projekat se realizuje u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. A poruka mladih iz radionice je budi muško, ne budi nasilnik. Iako je veliki broj momaka pokazao sklonost nasilju i istraživanju, najveći benefit u celom ovom projektu je što su baš oni pokrenuli tu inicijativu i napravili svoj takozvani budi muško klub. Slični projekti i inicijative mogu da donesu velike i važne promene, smatraju stručnjaci. Prevencija i edukacija mladih ključni su u borbi protiv nasilja. Sanja Kužet, televizija Pink.